Veliki pozdrav svima, ja sam Dexy TV i da ljudi, ovo je najkraći klip na našem kanalu Garant, jer snimamo samo kratku najavu za Q&A, tako da pišite razna pitanja i da. A ovo tu će da bude jako kratak klip zato što prazno je telefon, tablet, nema memoriju, tako da. A moramo brzo ovo da snimamo. I da ljudi, ne zaboravite, pišite pitanja. Nićemo odgovarati. I u ovom klipu nema ni jednog edita. Da. I da ljudi, ako niste, poslušajte Distraj nogima se, znači dere. I vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!